želim da kažem mojoj mami da jako volim i tati i bratu i sestri koje nemam. Nešto je tamo. Malo smo se izgubili. Nismo znali da je Fruška Gora tako zapetljana. Rekli su nam da idemo tamo, mi smo pošli tamo, ali smo izgleda došli vamo, idemo stalno u krug. Mama, volim te. Ako ikad izađem iz ove šume, javit ću ti se. I reci bati da ćemo vratiti 50 evra. Samo da izađem iz ove šume. Ćao, ćao. I ovo je nešto tamo.